Dobitnicima paketa knjiga 21. salona knjige i grafike tradicionalno je dodeljeno 40 paketa knjiga koje su osvojili novogodišnjoj nagradnoj igri. Nagrađenima su uručene i besplatne članske karte Narodne biblioteke Pirot. Kakvi su tvoji utisci? Da li si prvi put dobio paket knjiga? Da, prvi put sam dobio i baš volim da čitam knjige. Da li ima tu nešto što je zanimljivo za tebe i hoćeš li sve pročitati? Pa da, hoću. Ništa nisam učekivao, ali stvarno je zahtevno, znači da se skupe ove knjige i evo da se daju samo tako, izvolite. Zadovoljan sam, da. Pa ćerka će biti najviše zadovoljan pošto ona i najviše čita. Prvi put, inače sam iz Leskovca, prvi put sam bila na sajmu knjiga, ovde sasvim slučajno ubacila ovo i evo dobila, baš sam zadovoljna. Jedva čekam da prelistam šta ima unutra, sve da vidimo. Vidim da ima i zanimljivo i za decu nešto, što će njoj verovatno više da se sviđa nego meni. Vrednost jednog paketa je 7000 dinara. Pakete su obezbedili brojni sponzori i izdavači ovogodišnjeg salona, među kojima je organizator Dom kulture Pirot. Nadam se da će vam se paketi sviđati, jer to su od knjige za one najmlađe do onih starijih. Želim svima da se zahvali što ste posetili ove godine salon knjige i grafike. Nekih 10.000 Piroćanaca i ove godine posetilo sajam, bez obzira na najavu gripa i sve ono što je pratilo te najave. Tako da zaista možemo da budemo zadovoljni što se tog dela tiče. Kao što sam i ranije napomenuo, falio nam i onaj deo kada prvaci dolaze da se druže sa dečijim piscima. Ovogodišnji salon knjige i grafike koji je održan od 18. do 25. februara obeležile su veoma posećene književne večeri, izložba kopije Miroslavljevog evanđelja kao i dodela sajamskih priznanja i nagrada za kratku priču.